Kao i uvek, sa nama je naš sponzor, pileća supa Oskar Kokoška i naša maskota Oskar, takođe, jeli, Kokoška. A za nas večeras kuva gospodin Vuk Drašković. Gospodine Draškoviću, šta ćete nam večeras kuvati? Večeras ćemo spremati prase. Ali, gospodine Draškoviću, to je Kokoška. Ne! Ja sam došao da spremam prase i spremat ću, ali ponavljam, prase. Ali, gospodine, pa naš sponzor je fabrika kokošijih proizvoda, da niste nešto možda pogrešno razumeli. Isto su me pitale stotine i stotine miliona penzionera. Veljo, ovi kažu da smo nešto pogrešno razumeli. Ma pun je tih što kažu da smo nešto pogrešno razumeli. Ali, gospodine, pa, naš sponzor je Oskar Kokoška, fabrika kokošijih proizvoda. Mi uvek spremamo jela od... Svaki dan me prozivaju da sam nešto pogrešno razumeo. Kažite im da mogu da mi pute u paketu sa ***ima. Pa ja stvarno ne znam šta se desilo. Proverit ću sa ljudima iz produkcije. Kakve veze imam ja, čoveče? Sedim kući, perem trenerku. Pa znam ja ko to meni namešta. To je ono đubre b***. Poštovani gledalci, dobro večer. I večeras ćemo vam predstaviti specijalitete sa trpeze poznatih. Sponzor naše emisije je praseća supa Oskar Prase, a sa nama je, kao i uvek, i naša maskota Oskar, takođe, Prase. Eto!